Sve sekcije Doma kulture sezonu završavaju krajem juna, kada će rezultate svoga rada predstaviti na tradicionalnim koncertima. Prve koncerte možemo očekivati već sredinom maja, kaže za televiziju Pirot Miško Ćirić, direktor ove ustanove kulture. Što se sekcije tiče, planiramo krajem, odnosno sredinom maja, tamo 16. i 17. čini mi se maja, dva koncerta folklornog ansambla. Znate da je sala Doma vojske u renoviranju, a veliko interesovanje naše publike, naravno tu pre svega mislim na roditelje, rodbinu, pre svega dece koje igraju u našem ansamblu, a ima ih nekih 200-tinak sigurno, tako da je veliko interesovanje i zbog toga organizujemo dva koncerta, kad je folklorni ansambl u pitanju, a na kraju meseca ćemo organizovati i koncert našeg hora, Horića, pevačke grupe, tako da ćemo na taj način zatvoriti, da kažem, ovaj drugi deo sezone 23-24, kada je ansambl u pitanju. Koncertom 28. juna Dom kulture otvorit će i Pirotsko kulturno leto, kaže Ćirić. Dodaje da će zbog velikog interesovanja publike on biti organizovan na rukometnom terenu omladinskog stadiona. Ono što je izvesno je koncert hora koji će se krajem jula predstaviti filmskom muzikom. U toku su pregovori za dečije programe Pirotskog leta, ističe Ćirić. Ono što je također biser svakog Pirotskog leta je održavanje Međunarodnog folklornog festivala. Program se još uvek sklapa. 19. je po redu. Također će biti na omladinskom stadionu, imamo već dosta toga sklopljeno, ali naravno još uvijek ima vremena da se sve to promeni. Trenutno smo u fazi izrade javne nabavke, pošto moramo da uradimo javnu nabavku, evo pozivam sve, pošto uskoro ćemo da je raspišemo, svako ko ima firmu, ko može to sve da odradi, neka se javi da ne bude posle da se dešava nešto oko tih javnih nabavki. Imamo problema, naravno, kada je folklorni festival u pitanju, zbog toga što su verovali ili ne, znači još pre jednom mesec, dva smo se raspitivali kod svih ovih naših firmi koje imaju sale, termini su popunjeni, tako da ćemo videti, snalazit ćemo se, verovatno nešto i u Domu kulture, da organizujemo, kad su u pitanju obroci za učesnike, a smešte vidjet ćemo mlekarska škola, kao i svake godine, i vidjet ćemo gde još uvijek ima slobodnog mesta, tako da, da kažem, u svakom slučaju, koliko god je teško, moramo nastaviti sa organizacijom Međunarodnog folklornog festivala, zaista naši ljudi to vole i verujem da će to i prethodnih godina biti interesantno. U realizaciji Pirotskog kulturnog leta učestvuju i ostale ustanove kulture, svaka sa svojim programima. Do Pirotskog kulturnog leta Dom kulture nesmetano organizuje koncertnu sezonu. Svakog posljednjeg ponedeljka u mesecu organizuju se koncerti klasične muzike, a nesmetano sa dobrim i bogatim repertoarom radi i bioskop.